Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz kombinatorike. Zadatak glasi da imamo 10 studenata, među kojima imamo samo jednog studenta elektrotehnike i imamo samo jednog studenta matematike. Potrebno je da izaberemo komisiju od 6 članova, ali tako da ako u komisiji bude jedan student, odnosno taj jedan jedini student elektrotehnike, onda mora u toj komisiji da bude student matematike. Koliko takvih komisija možemo da obrazujemo. Pre nego što krenemo da radimo ovaj zadatak, potrebno je da razmislimo da li ćemo u ovom zadatku koristiti permutacije, varijacije ili kombinacije. U ovom zadatku nećemo da koristimo permutacije, zašto? Jer permutacije koristimo kad, ako imamo 10 osoba, moramo sve te 10 osobe da upotrebimo, da pravimo skup sa svih tih 10 osoba. Ovdje imamo 10 osoba, pravimo skup od 6 članova, dakle ne radimo sa permutacijama. Da li radimo sa varijacijama? Malo je logičnije, pošto imamo 10 osoba, biramo 6. Ne radimo i sa varijacijama, zato što nam je u ovom zadatku nebitno mesto gde će oni da sede, nebitan je raspored. Da li će oni da sede u rasporedu da student, ne znam, elektrotehnike sedi na prvom mestu, student matematike na trećem ili tako dalje, znači totalno je nebitno. Dakle, preostaje nam poslednja opcija da koristimo, koristit ćemo varijacije. Da li će te varijacije biti sa ponavljanjem ili bez ponavljanja? Varijacije će biti bez ponavljanja zato što jedna osoba ne može da bude dva puta u komisiji. Ne možemo od jedne osobe u komisiji da imamo dva člana, jedna osoba i jedan član, nema ponavljanja. Sljedeća stvar koja ovdje može da zapadne za oko, koliko ovakvih slučajeva imamo. Pa imamo prvi ovaj slučaj koji baš onako upada u oko čitajući tekst zadatka, da ako imamo jednog studenta elektrotehnike, morat ćemo da imamo i jednog studenta matematike u toj komisiji. Drugi deo zadatka bi bio da možemo da imamo ni jednog studenta, znači neće biti ni student elektrotehnike ni student matematike u komisiji. Znači onda ćemo imati opciju da od ovih preostalih 8 studenta biramo koliko možemo da napravimo raspored, odnosno količinu tih komisija. I broj 3 je da može u komisiji da bude jedan matematičar, taj jedan jedini, ali onda nećemo obuhvatati ovaj prvi slučaj da u komisiji bude i student elektrotehnike. Dakle, samo da bude student matematike i od ovih preostalih 8 studenta da dođe 5 studenta da popuni komisiju. Ajmo da uradimo prvi slučaj. Znači, ovde imat ćemo jednog elektrotehničara puta jednog matematičara puta koliko nam ovde preostaje osoba. Dakle, preostaje nam 8 osoba, a potrebno je da izaberemo 4 člana komisije. Znači, to će biti 8 nad 4. To će dalje biti jednako po formuli. Ovo ćemo uzeti da je n, ovo ćemo uzeti da je k. Formula glasi da je, malo je nezgodno ovde da napišem baš i gužva, ovde recimo n nad k bi bilo jednako n faktorijal kroz k faktorijal puta n minus k faktorijal. Jedan od načina da se rešimo, da ja volim da idem peške, ali ajde, rešit ćemo ovo po formuli. Znači, n nam je 8, bit će 8 faktorijal kroz k faktorijal je 4, puta, u zagradi imamo 8 minus 4 faktorijal, dakle, to će dalje biti jednako, možemo da skratimo, recimo, ovo 4 faktorijal i 8 faktorijal, kad skratimo 4 faktorijal i 8 faktorijal, dole ostaje 1, a gore će ostati 8 puta 7 puta 6 puta 5. Dakle, gore ćemo imati 8 puta 7 puta 6 puta 5, a dole imamo 8 minus 4, to je 4 faktorijal. 4 faktorijal će biti 4 puta 3 puta 2 puta 1. Pa ovdje imamo 4 puta 2 je 8, možemo skratimo sa osmicom i recimo u šesticu i trojku možemo skratimo. Trojku kad skratim sa 3 ostaje 1, šesticu kad skratim sa 3 ostaje 2. Dakle, ostaje nam ovde 7 puta 2 puta 5, a to će dalje biti jednako 5 puta 2 je 10 puta 7 je 70. Dakle, u prvom slučaju imamo 70 mogućnosti. Ajmo da vidimo drugi slučaj. Drugi slučaj, imamo 8 studenta, želimo da izaberemo 6. Dakle, to će biti 8 nad 6, odnosno primenjujući formulu da je n8k6, imat ćemo 8 faktorijal kroz 6 faktorijal puta 8 minus 6 faktorijal. Drugim rečima, to će dalje biti jednako, možemo skratimo 8 faktorijal i 6 faktorijal sa 6 faktorijal, dole će ostati 1, gore će ostati 8 puta 7, dakle imat ćemo 8 puta 7 kroz
8 minus 6, to je 2, odnosno 2 faktorijela, 2 faktorijela je 2 puta 1, znači to će dalje biti jednako. Možemo skratimo dvojku i osmicu sa 2, ovde će biti 4, ovde 1, 4 puta 7 je 28. Znači u ovom prvom slučaju imamo 28 mogućnosti. I treći slučaj, kad možemo da imamo jednog matematičara, onda preostaje da možemo od 8 preostalih članova komisije da odaberemo 5. Od 8 preostalih studenta da odaberemo 5 članova komisije. Ajde, sad neću da radim ovde po formuli, da neke će možda zbuniti kako se radi sa tom formulom, nego ćemo raditi ovako peške, znači imaću gore 8 faktorijel kroz 5 faktorijel, znači 8, odnosno ići ćemo, množit ćemo 8 puta 7 puta 6 puta 5 puta 4, gore ćemo imati 5 članova, zato što ovde nad peti, a dole ćemo imati 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1. Da imamo šta sve možemo skratimo, za početak možemo skratimo 5 i 4, 5 i 4 i možemo skratimo 3 puta 2, to je 6 sa ovom šesticom i ostane nam 8 puta 7, 8 puta 7 je 56. I kada saberemo sve ovo ovde, dobijemo koliko imamo takvih mogućnosti da formiramo grupa, dakle 70 plus 28 i plus 56. 8 i 6, 14, 4 pišemo 1, pamtimo, 1 i 7, 8, i 2, 10 i 5, 15. Dakle, dobijamo rezultat 154, odnosno zaokružujemo rešenje pod D, možemo da formiramo 154 različitih komisija koje zadovoljavaju ovaj uslov. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.